Za vreme bombardovanja ovde, moj prijatelj, jedan koji je bio pukovnik avijacije rumunske, danas u penziji, inače čovek koji se bavi karatom, je pričao da sa njegovog aerodroma, kada su trebali da polete bombarderi, NATO bombarderi ka Srbiji, dešavalo se da su oni legli na pistu, ne dozvoljavajući da polete avioni. Desilo mi se isto da u Temišvaru kod časovničara čovek mi je pričao, kada sam mu rekao dakle sam, on mi je rekao, znate, kada bi leteli avioni ovde preko, mi smo znali da idu na Jugoslaviju, na Srbiju. Kaže, verujte, plakali smo. Ta ljubav Rumuna prema ovoj zemlji je fantastična. Ali opet kad pogledate kroz istoriju, vi imate da je princeza rumunska bila kraljica jugoslovenska kraljica Marija. I ona je obeležila svojim ponašanjem, svojim bitisanjem to veliko prijateljstvo. Ne znam da li znate da je kraljica Marija, zapravo ona je ovde u Beogradu, Tiršovu, onu bolnicu u Tiršovoj, to je njen dar. I donela je puno toga dobroga. A kada se je sišla sa broda ovde, koje do Dunavom su je dovezli, jel? Ovde u Beogradu i to, njene prve reči su bile na srpskom jeziku. Nije se obratila ni na francuskom, ni na rumunskom. Ona je samo rekla, ja vam od srca blagodarim. I time je, da kažem, kupila na jedan način jugoslovenski, to je srpski narod. Tokom Drugog svetskog rata bila je u emigraciji, ali je na hiljade i hiljade humanitarnih paketa slala našim zarobljenicima po logorima, po Nemačkoj i tako dalje. I ta ljubav nije slučajna. Mislim da ta ljubav i dan danas traje. Ja znam da Rumuni, osim što znaju ko je, ne znam, Lepa Brena ili tako nešto, oni navijaju za Crvenu zvezdu ili Partizan, tu igrao njihov Belodedić, igrao u Zvezdi. Kada se odigrava nekakva utakmica tamo, i to se isto desilo pre neku godinu, Partizanovi navijači su otišli, igrao je Partizan. I kada su se vratili, u našim novinama su dali izjave da nisu imali nikakvih problema, da su bili zadivljeni i tako dalje. Ja sam pitao onda Rumune, kad sam došao tamo, sam pitao šta ste tu radili sa navijačima Partizana da se oni tako ponašaju. Pa kaže, znaš, na ulazu u Temišvar je one banderole, kako se zovu, jel, između dve bandere, je pisalo Kosovo je Srbija. U Rumuniji ne postoji klasično ono što bismo rekli mi slava. Znate, ako se rodite na Svetog Mihajla, na primer, i dobijete ime Mihajlo, onda to je vaš imendan i oni to poštuju kao imendan, ili, ne znam, svi oni koji imaju Mihaela, Mihajlo i tako dalje, oni znaju, to je njihov imendan. Ili to je da mi čak ovde imamo izraz Rumuni ovde, mi kažemo sâmbt. Naš sâmbt, ja u Rumuniji kad su me nešto zvali da dođem, ja sam rekao, ja se izvinjam, ne mogu 8. novembra. 8. novembra je moj sâmbt, moja slava. Oni nisu shvatali o čemu ja pričam, pa smo onda to... Rumuni u Rumuniji nemaju sâmbt. Nemaju sâmbt. Oni, sâmbt je inače kratica od... da tako kažemo, od kućne slave. Je tako jedna kratica, i oni slave
te dane, ali i slave pre svega kao imendane, kao, kažem, kao imendan, vi ste, ne znam, na Svetog Jovana, ako se pojave na Svetog Jovana, onda su svi tu Jovana, Joan, Jovan i sva ta imena koja su slična tome, onda oni slave. To je jedan, moram da kažem, jedan mnogo lep običaj koji smo mi, ovaj, moji preci koji su prihvatili ovde i uopšte, i možda je to isto jedan dodatak zašto, ovaj, mi uživamo, da kažem pod znacima, ne pod znacima navode, ali na jedan način ja uživam što živim u Srbiji, bez obzira što sam putovao i bio selektor i u Sloveniji i koje kuda i radio, ali sam svestan gotovo da samo u Srbiji sam mogao da budem, da ostvarim neke svoje i sportske ambicije i na kraju krajeva neke ljudske ambicije. Karate uči mnogo što u životu. Ne samo, kažem, da se bavite nekakvom fizičkom aktivnošću. Vi kroz karate učite između ostalog da trpite bol. Znate? Shvatite da bol, ako vas neko udari negde i tako dalje, ili se povredite i to, da on nije toliko bitan. Znate, nije on toliko bitan da... Mnogo je teži duševni bol kada dobijete, jel, kad vas tako nešto snađe. S druge strane, baveći se karateom i učeći i prolazeći kroz sve to, vi u karatu gotovo ravnopravno radite i levom i desnom stranom. I meni se desilo da jednom prilikom je neki od momaka koji je trenirao karate i otišao je na košarku. Bio je moj učenik i otišao je na košarku i posle jednog mesec dana me pozvao njegov košarkaški trener i, ovaj, što se kaže, da se vidimo na kafu i to. I ja sam odmah prvo što sam pomislio šta li je ovaj momak uradio, sigurno je pretuko nekoga, ili mislim, nis. I kada smo se sreli, on me pitao, dobro, kako izgleda vaš trening? Što? Pa kaže, znate, ovaj momak Toma se zove, kaže, Toma ide, puca i desnom i levom rukom gotovo istovetno. Dvokorak radi sa desne i sa leve strane. U skok šutu zna da prebaci loptu u levu ruku i da koša dešnjake i tako dalje. Onda sam mu ja upravo objasnio da ipak u karateu se to radi i s jednom i drugom stranom. I ono što je strašno bitno, u karateu se kaže, napad počinje odbranom i bilo koja kata su one borbe sa zamišljenim protivnikom, aj tako da kažem popularno, bilo koja kata počinje zapravo odbranom. Znači to, vi se učite kako da se branite i prva misao vam je, ne, ja moram da se odbranim, a posle ide napad normalno ako ima potrebe. Jovana Preković je jedna devojka koja, sad ne znam, ima jedno 24-25 godina, devojka koja trenira karate gotovo 20 godina. Ona je počela sa nekih 5 godina i kod istog trenera, kod Roksande Atanasov. Roksanda je svo vreme njen trener i ona je iz jednog sela kod Aranđelovca, u Aranđelovcu i dan danas trenira. I Jovana ovu godinu kada posmatram, moram da vam kažem da je Jovana i pre ove godine, ona je bila apsolutni, ona je prvak sveta bila. Ona je u ovu godinu ušla kao aktuelni svetski prvak. Onda je bilo prvenstvo Evrope, olimpijske igre, svetsko prvenstvo. Na svim takmičenjima na kojima je nastupala, osim ovoga, tu imaju i nekakve su bile kvalifikacioni, neki turniri za sticanje bodova za olimpijske igre i tako dalje, ona nije izgubila ni jedan meč. Pazite, ona nije izgubila ni jedan meč. Treće, ovim rezultatom, znate, ako sam malo pre ustao za profesora Kazea, moram da ustanem za Jovanu.
Zašto? Ona je ostvarila snove 60 godina bitisanja karate na ovim prostorima. Ona je osvojila zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Ona je jedina nastupala na olimpijskim igrama. Sve ono, ja sam prvi put čuo da karate se približava olimpijskim igrama, negde krajem 70. i početkom 80. I normalno, i sebe sam tada video da moram da treniram da bi stigao na olimpijskim igrama. Ne, nisam stigao do toga nikada. I godine su prolazile, sve generacije su maštale o tome da jednog dana nastupaju na olimpijskim igrama. To je jedino pošlo za rukom i nogom Jovani. I ona je to na najbolji način iskoristila. Znate, ja sam imao prilike da je gledam na prvenstvo Evrope u Poreču. Do tada je nisam toliko poznavao i to. I ono što je mene oduševilo, znate, ona je okej, osvojila je zlatnu medalju. Završila je meč, osvojila je medalju i došla je gore u salu gde se sportisti pripremaju, znate, i za vreme korone kako je sve ovo bilo, ja sam išao na prvenstvo Evrope kao trener osoba sa invaliditetom Srbije i tamo sam gledao na nekom ekranu sam gledao nastupe njene i to, i ona kada je došla gore, okej, primila je čestitke tu od desetak ljudi oko nje i tako dalje, ona je primila te čestitke i skinula je gornji deo kimona i onaj prsluk zaštitni i sve to, majicu je neku navukla i ona se istezala gotovo pola sata. Njen trener Roksanda je sedela sa strane na neku stolicu i uopšte nisu komunicirali, ova se isteže i tako dalje. I ja sam prišao Roksandi, rekao sam, Bože Roki, Roksanda, pa pogledaj ovo dete. Ma kaže, znaš šta, ona već razmišlja o Tokiju. Pazite, vi imate medalju zlatnu, ljudi to skaču, to... Ne, ona je već razmišljala o Tokiju, o olimpijskim igrama i tako dalje. I ako uzmete i pogledate te neke snimke, znate, i ja sam razgovarao sa Roksandom i upravo sam pre jedno dva dana sa Roksandom razgovarao i o tome, neverovatno je koliko je ova devojka bila ne samo spremna fizički i tako dalje, ona imala sjajnu ekipu ljudi oko sebe. Kako se ona spremala za sva ova takmičenja, to je model u sportu i to treba da se izučava šta je Roksanda i njen suprug Dragan Atanasov, koji je bio džudista i čovjek je sporta, i Jovana, šta su one, kako su one sve ovo odradile i koliko je Jovana, ako pogledate te snimke, koliko je ona iz meča u meč bila psihički dominantna, niste je videli nasmejanu. Ono što sam ja isto primetio, Roksanda i ona, ova završi meč, siđe od ozgo, uopšte ne pričaju, Roksanda ide iza nje, izlaze i tako dalje, nosio i tamo, ne znam, rezervni pojas i šta je sve bilo. I onda sam pročitao u jednoj izjavi kada su pitali Jovan, pa dobro, šta ti je Roksanda govorila ono? Pa kaže, ne, mi nismo pričali poslednjih mjesec dana. Kako niste pričali? Pa ne, mi sve što smo imali jedna drugoj smo rekli. I onda smo samo radili. Nisu, znate, i to je stvarno tako. To je stvarno tako i ova devojka je demonstrirala svoju, ne samo fizičku moć i sve to, nego svoju psihičku čvrstoću. Možete da posmatrate iz nekoliko uglova. Jedan ugao je normalno sport kao jedna delatnost zdrava za organizam i tako dalje. Druga, ako ne posmatrate samo organizam, nego posmatrate i psihu čoveka. Veoma je važno da se čovjek bavi sportom. Kroz sport, i to je ono što i mi učimo decu u karateu,
Vi morate da naučite i da pobeđujete i da gubite. Morate da nosite, da, što se kaže, da budete i sa štitom i na štitu. I ako to naučite kroz sport da uradite, to ćete naučiti i kroz ceo život. Mi imamo u karateu, imamo one ispite za zvanja. I onda deca kada polažu za to prvo zvanje, ne znam, žuti pojas i to, mi im često kažemo, gledajte deco, ovo vam je prvi ispit u životu. Prvi put morate da pokažete, da se dokažete da ćete uspjeti, nećete. A takvih ispita ćete imati ceo život. I za ispit da položite, za da vozite auto i na fakultetu i ko zna kakvih sve ispita ćete polagati u životu. I ja zato mislim da deca koja su generalno koja uđu u sport, oni nauče da se druže. Što je veoma bitno danas, znate, da nauče da se druže. Nauče šta je zdrav život. Nauče da poštuju. Ali i da shvate, mi u karateu, ja se toga držim. Ja poštujem moju decu koja dolaze kod mene. Te male ljude koji dođu tamo, treniraju i tako dalje. Normalno tražim od njih da mene poštuje. Ali je veća moja uloga da ja njih poštujem. Da oni osete da vi poštujete taj njihov rad. Taj, znate, danas je snijeg, će padati možda večeras i tako dalje. Svi će oni doći na trening. Neće ih sprečiti snijeg i to. Da možda neko kaže kuće, idemo kod bake na kolače večeras. Ja mislim da bi pre rekao, nemam vremena kod bake da idem na trening. To je to što nosi sport.